Dobro veče, dragi ljudi, dragi slušalci, radio Kralja Lice. Uvek ste dobrodošli kod nas na radio. Nadam se jako dva, tako da, eto, sad se vidi reklama. Inače, sponsor je Beli ugalj, je naš sponsor naše emisije, tako da, ti inače posle objasniti zašto služi Beli ugalj. Ali da se vratimo mi na ovu emisiju koju smo danas posvetili, eto, reality u po ko zna koji put i da vidimo da li je tu bilo nekih prevara, da li je to zaista tako kako, da li su pobednice zaslugom, eto, glasačkog tela došle na prvo i drugo mesto i momak koji je bio na trećem, da li je možda pre njih bio neko bitniji narodu nego one same. Ne idem ja na žurku. Evo, kažu ljudi, Maja i Stanislav, ukradena pobeda. Kažu ljudi, namešteno, kažu ljudi, prevara. Molim. Pitaću te evo odmah na početku. Nemoj sad da me pitaš dok se još ljudi ti ne skupljaju. Aha, Ili dobro, će me htela pitati sam. ponovo iste pitanja, da se ponavljam, ne bih baš. Kažu ljudi, prevara. Grazla, kaže, prevara. Bruka i sramota, kažu, namešteno, žalosno, ali istinito, lakrdija, teška, samo Bojana, eto. Znači, bila je tu Bojana Matora, otprilike Maja i Stanislav. To su Ivan. i ko? Ivan, da, Ivan je, da, bio isto tu. Tako da, prva pet mesta, otprilike, su njima pripadali, ali kao što vidimo, neke božije sile su doprinele da one u zadnjem trenutku izgube to rivalstvo i pobede devojke koje su eto dobile pobedu i ništa, ja mislim, više sem pobede. Tako da, skupljači Perija, veliki pozdrav za skupljače Perija. Skupljači Perija, hvala. Kaže, nisu Božije sile, nego produkcije. Pa, da li je to moguće? Ja ne mogu da verujem u to, ljudi. Trebala bi da postoji neka tabela na kojoj možemo, ili neka društvena mreža, ili YouTube kanal, ili gde se to već gleda, da sve imamo neki uvid u to, u to glasačko telo, da jednostavno, eto, Pink kao televizija ozbiljna, treba da nam to da bude dostupno, pa možda bi se i više borili. Svako ima nekog svog fana, pa bi možda i bilo i većih borbi za to glasačko telo, ali sad zaista mi nemamo uvid u to, tako da može da radi ko šta hoće. Eto, bilo je glasanje na mom Instagram profilu, tu je pobedio Stanislav, Matura je bila druga, Ivan Marinković, Maja treća. Maja treća, tako da Bojana isto bila u prvih tih četvora, recimo, Ivan Marinković. Kaže, zna se kakve devojke bruka, dve moralne gromade na prvo mesto, dva mesto. Kaže, prevara, ljudi glasali, a produkcija nam... Pa ne veram da su ni ljudi baš glasali, nisu baš ove godine nešto sad posebno, nije bilo glasanja. Na neki način bilo je providno i eto, nezanimljivo ljudima da se uopšte bave tim glasačkim telom, ali ajde. Otprilike na pola reality ja se već znalo, ja sam pričao ko će pobediti, tako da... Jedino nisam znao baš ko će prvo mesto, ali prva tri sam uvek govorio ko će biti. Kristina, možda me pitaš, evo, dosta ljudi je na radiju, kome veruje, radio Glas naroda, tako da nema laži, nema prevare, ovo je ljudi, radio koji se bavi samo istinom, tako da... Ovim putem vas pozdravljam kao voditelj i evo Tina će nam postaviti opet od naroda neko pitanje koje je dobila u međuvremenu, pa ću ja odgovarati, a možete i vi da odgovarate, tako da možda ja Evo, grešim. ovako krećemo.
sa pitanjima naroda, znači pitaju te ljudi... Možda sedeš malo bliže, ti nam možda ti ne čuje. Pa možda ti ne čuje, sedi ovdje malo bliže. Sedi, popi nešto. Ču kaficu. Ne, pijem kafu. Jel pijete kafu sa šećerom ili bez? Bez šećera. Izvolite, sesti, samo nemojte jesti, ajde, dobro. Počet sa pitanjima. Ovako, pitaju te ljudi, znači kako ti se čini prva tri mjesta? Prva tri mjesta, pa čini mi se onako klimajuća. Nekako sam rekao, ko ima više sreće, a naravno ko ima više sreće, taj nek pobedi. Naravno oni su imali više sreće da se nekako, što se mene tiče, eto, svide, pa i samoj produkciji, tako da i to na neki način sreća, tako eto. Ovim putem i ja čestitam tim ljudima, neću da budem, eto, nešto zlurad ili zlo nameran, pa eto, neki ime sa srećom, ta pobjeda ako one misle da su pobedile i uzela te dva, tri mjesta prva, neki ime sa sreće i njima i njihovim roditeljima i porodicama. Ja se nadam da novac koji će dobiti otići u prave ruke, pošto su eto, non stop pominjale svoju decu, da su velike majke, da su... I eto, jednim delom su možda i dobile na to majke, to glasačko telo, pa eto, taj novac utroše pametno i na svoju decu. Tako da, ja bih to lično voleo, sad šta će biti, pošto sam čuo, eto, par dana pre proglašanje pobednika, bila je već Anita počela priča kako će Anđelo kupiti Rolexa, kako će mu kupiti ovaj auto, tako da ne vidim tu... Gde je tu stavila dete, majku i sve ostalo, brata tamo kog ima ili dva brata? Rekla je juče da će potrošiti nagradu na dete, na majku i nešto. Da li, prethodno, pre par dana, pre nego što je bilo proglašenje, dok je bio trial reality, tira. S nekim se svađala i onda kaže kupit ću mu ja Rolexa još jedno, kupit ćemo auto. Kao da je trenutno zaboravila na svoje dete koje je stalno i često pominjala u realityu. A kaži mi, evo, pitaju gledalci, baš dosta danas, kod tebe sam čitala inbox, pa su pitali, ljudi su gledali sinoć Anita kad je gostovala kao pobednica u emisiji. Vidjet ću, ja ću ti biti bodoška. Izvini Tina, molim te, moraš da mi ponoviš pitanje. Kad je Anita sinoć gostovala u emisiji kao pobednica, ona je rekla u jednom trenutku, eto, prozivali su me kako nemam škola i fakultete, a ja sada imam mnogo više od tih koji imaju škola i fakultete. Znači, negdje to ljudima se smetalo... Pa dobro, ona je samo tom rečenicom da ni podaštava nekome školu i znanje i sve ostalo, te završene fakultete, a ona je to bože dobila na foru pare. Tako da, time je rekla sve koliko ona zaista pametna i koliko u stvari glupa. Nema para koje ne može da se potroše ljudi, tako da onaj ko ima diplomu, diploma je mu zauvek ostaje doživotno, a onaj ko ima novac, danas ga ima, sutra nema. Tako da Anita, novac će se potrošiti. I Anitice, moja pitanje je da li ćeš ti uopšte dobiti taj novac i koliko ćeš ga dobiti? To ćemo vidjeti u narednih godinu dana, kako ćeš da kukumavčeš. Jedno samo pitanje, ako pitanje, možeš malo u desno da se pomeriš? U desno? Pošto se pola ruke ne vidi. Pola ruke mi se ne vidi? U desno. Pa šta ima da mi se ruka vidi, ne razumem. Dobro, dobro. Sad si otišao za više u levo. E, jebote, ali me šank... E, tu sam. Šankuje me bajo kao da sam orva neki, jebote. E, tu sam. Jel dobro ovde? Tako je. Pitaju gledalci, primetili su da je Miona, nakon što je izašla iz elite, otpratila Stefana na Instagramu. Kako komentarišeš to? Pa šta je ovo da komentarišem? Ne znam ni koji je razlog zašto je Stefana otpratila. Možda sam i ja bio malo šaljiviji. Ja sam i rekao da treba da pobedi. Pa naravno, nju sam uvek kritikovao i kažem da se i sada folira i sada očekuje ča neku pesmu i neki eto veter u leđe. Jel, da je tog dana kada je izašla, raskinula sa njim, otišla s majkom i ocem, ona dobro zna što radi, ona bi se izgubila negde u svemu tome, jednostavno ne bi je bilo nigde, a ovako će i dalje da se pišu u portali i bit će non stop pozivani na... Sve dok bude mogla da iskoristi, šta ona će biti s njim. Tako da može čak i da napravi neku pesmicu, da je gurne malo veter u leđa, ali to je sve, čim to bude završila, ona će se vratiti, naravno, tati, mami i bratu kući. Tako je.
Tako da, mama, tata, ne brinite, vraća se mi ona. A što se tiče Stefana, Stefan nikad, kao što znate, ni ne vodi, ovaj, niti gleda Litu, niti reality uopšte, tako da nisam čuo da se negde ovaj, uopšte dečko pojavio da nešto priča ili možda jeste, možda nije, moje srce tajnu krije. Ovo inače Tina koristi kad sam ovaj, ne valjao, neki put. Pitaju te, gledalci, kako komentarišeš, da li je 20. mesto ili 19. Ne znam, sad nisam, dosta si pitanja dobio, pa da ne pogrešim. Da li puni ženje za lepu miću? Pa ja mislim da je, neću ja da kažem, lepi miće je stvarno na neki način, možda ga volite, da ga brzite i da sve ostalo, ali lepi miće igra igru, lepi miće vozi taj reality, bez njega je reality, eto da kažem onako, džokica veliki, tako da, to će se odraziti, ako ne bude ušao u osmicu, vidjet ćete sami koliko miće fali. Jer da miće nema, ne bi bilo reality, ne bi mi gledali ono što se dešava. Jeste on spletkaroš, ume da napravi situaciju, ali zamislite svi kad bi sedeli za crnim stolom i ne bi progovarali, a bilo ih i takvih dosta tamo za crnim stolom ove godine. Ja se čak ni ne sjećam ko je ušao, nekih se čak ni ne sjećam koliko su bili prepoznatljivi. Možda ćemo ih se setiti danas kad budemo gledali ovu žurku. Tako da, Miće je kralj reality, ja mogu da kažem, maš, ja sam ga dosta kritikovao, šalio sam se njegov račun ove godine. Ja znam da on na neki gotivi Stefana, ne bi želeo da utiče na njihovo prijateljstvo, ali ja sam uvek tu da kažem onako kako vidim. Video sam da je guro, on je guro u glavnu priču, guro je Anitu, guro je Anđela u tu pobedu. Verovatno opet dobio je te instrukcije da to radi i time se bavio. I na tomu svaka čast, kao što vidite, on je uspeo u svom. E sad, koliko mu narod nije vratio za to što je uradio za njih, vidjeli ste sami, izbačen je sa bebicom u duelu na neki 15. 16. Znači da su ga na taj način ponizili i jednostavno... I sviđa mi se što Miće više neće ulaziti, jer eto, ima dosta je on bio 11 godina, dosta se taj na lapo love, tako da, Mićo, ako gledaš ovu emisiju, uživaj sa svojom ženom, taj bazen koji si napravio, sve ostalo sa svojom čerkom i ženem ti sve najbolje, tako da, batali se više realitija. Kako komentarišeš to što te Đedović otpratio na Instagramu? Đedović mi otpratio, nisam ni znao. Jeste. Pa Đedovića, naravno, ja kažem opet, kome razume, shvatit će, ja sam na neki način i provokator i komentator reality u spoljnom svetu, imam pravo da govorim ono što vidim, naravno što i narod vidi, to je najbitnije. Tako da, bavio sam se Đedovićem u nekom lošem kontekstu. Kažem i za njega da je dobar igrač, dobro je sve to odradio, ja mislim da će lepo biti plaćen, čak će ga možda produkcija i nagraditi. Bio je, uradio je svoj deo posla kako treba. A sad, što me je otpratio, to je njegov problem, zaista ne bih da ulazim u te detalje. Da li misliš da negde ti ljudi koji, kako da kažem, znači evo i Đedović, on... je na neki način tamo vodio reality i slušao šta skupio, šta pričaju, pa onda su se na osnovu toga pravile priče i tako to. Znači, kako je moguće da, na primjer, oni ne mogu da podnesu kad njih neko komentariše? A ko su ti? A evo, na primjer, Đedović. Pa Đedović je jednostavno takav je lik. Ne sviđa mi se kod njega što liku, eto, ne sviđa mi se zato što ja nisam takav čovjek, jednostavno. Ja mogu da pričam svašta na svom Instagram profilu, da ljudi misle da nekog mrzim time što, eto, pišem neke detalje, onda šalim se na tuđ račun i sve to, ali nisam neko ko mrzi i ne slazim se tuđom nesrećom, tako da mislim da je Đedović, eto, ima tu lošu crtu gde se sladi na tuđom nesrećom i to smo mogli da zaključimo u par navrata, pa eto i kad je Ivan Marinković i njegova supruga, sada već bivša ili već možda se i pomire, nikad se ne zna,
kad je toliko likova na njihovom sudbinom i meni se to ne sviđa kod Đedovića jedino, inače Đedović je odličan, taj neki reality igrač, jer kažem opet da nije bilo Đedovića i njega ne bi bilo ni realitija, svi bi su spavali, to ne bi bilo, ne bi vodilo ničemu. Mi volimo kao narod da gledamo te smicalice, gledamo te svađe, naravno da je reality normalniji, ne bi nas toliko privlačio, jednostavno. I mi na neki način lažemo na sebe kad kažemo da ne volimo te situacije. Kako komentarišeš Marinkovića? Marinković odličan tip, mislim ono, možda vam faca ne odgovara. Ni meni u prošloj sezoni nije odgovarala, tako da ne mogu da kažem da sam ga u šestici nešto gotivio posebno. Elokventan je čovjek, bavi se reality već više godina, tako da hoćeš, nećeš, moraš da naučiš nešto u realityu, a on ga je, ja mislim, doktorirao, tako da, mislim, sve što je sada radio i pričao za crnim stolom, a imao je malo šanse jer ga nisu dizali, nekako su ga učutkivali, opet kažem, zbog čega su to radili nije mi jasno, ali eto, slažem se sa svime što je pričao, tako da kao da sam ja pričao, čak bi ja možda i bio ovako strožiji kad su neke stvari u pitanju i kad me novinar učutkava i ne da mi da progovorim. Evo, pozivate, koliko vidimo ovde Careva flota, da? Careva flota, idemo! Ljudi, veliki pozdrav za Cara i njegovu flotu. Ako ne grešim, Darkić, on je Carev prijatelj. E sad ovako, kako komentarišeš Žanino ponašanje one finalne večeri, to što je fizički nasrnula na Marinkovića, i da li negde misliš da je Žana bila krivna što nju nisu na finalu novinari, to je Dušica, što nije traženo neko njeno mišljenje, što je ispala tako rano? A zato što je i Milan Milošević i eto, ostali ti neki vojitelji, da im ne pominjem imena, moram opet da kažem, Milan radi svoj posao kako treba, opet da i njega nema, ne bi bilo to. Ali, pardon, ove godine je malo preterao sa tim lažnim informacijama iz Spoljne svete, unosio im je i dao im je, eto, Žani i tako tim ljudima vetar u leđa, da oni pomisle da su bitni na polju. Verovatno kada su izašli, palo im sve u vodu i duboko su se razočarali, tako da, Žana, izvini, ali zaista nisi toliko popularna koliko si mislila. Čak si navukla na sebe veliki gnev naroda. Ja nisam videla za nekog da narod se više radovao kad je izašao nek za njega. Pa izašao, ja, možemo da vidimo sad na tom zadnjem, kad su izlazili svi, kad je bio kraj elite, kako je recimo Ivana, da li ga je udarila, da li je pokušala da ga uvati za taj polni organ, pa, koliko sam ja da li je imala toliko želju da opipa možda te njegove, otkud znam, genitalije, to se ne zna, ali zaista je to. A najveća fora kad napišu u portalu, došlo je do incidenta između Žana i Marinkovića. On čovjek se povlačio, ona ga uvatila za jaja, ljudi. A bivši muž je pored nje. Zamisli tek kad muž nije tu. Žana je menjala Sandrove godine, ma Sandra je lik, Sandra je devojka na svom mestu, dobro i ona je, ali vodila je dobro Sandica to njenu poziciju u realityu, tako da. Žana je samo malo prešla neki limit, jednostavno zavozala se, što bi rekli ljudi, zanela je svetlo tamo bele kuće i svega ostalog. Da, ali meni je interesantno što iz te cijele priče, oni se negdje... Dejane, pozdrav komšija! Oni se negdje nisu otpratili, znači, Ko? Pa, ta grupica koja je, kako da kažem, učestvovala negde u tome svemu, optuživala jedne druge, na kraju im osmo kriv. Pa da, ja sam uvek kriv, kao što znate, ali meni to ne smeta, može samo da me krive, ali eto, jednostavno, ja sam čovjek koji mrači, vedri i oblači u spoljnom delu sveta, tako da, elitari, čuvajte me se. Mnogi komentarišu Majin fenomenalan izgled tokom finala. Majin izgled tokom finala?
Eto, vidite, muškarci ne gledaju uopšte ništa. Pa ne, imala je dobru ruku haljinu. Imala je stvarno haljinu bruku. Imala je onu vanzemaljsku baš haljinu, ono je svetski. Ono još nisam zaista video, svaka čast tati Takiju na izboru. Ili je dobio možda instrukcije od neke dame koja je malo bolje se razume u te modele. Ali Maja je bila ono kao Flash Gordon, nekada onaj film. Te neki rad zvezde iz tog, tih nekih filmova, svaka čast na eto. Pozdrav veliki za Maju. Iskreno, po meni Maja je jedan od najboljih. Pozdrav za Podgoricu. Od najbolje obučenih... Ma Maja zna se oblači, Maja ima svano garderobu par excellence. Ume da iznese to, tako da... Ove godine se jako pokazala da se promenila, međutim, opet ja moram da kažem, imam neke sugestije ove zinje. Opet je pokazala neku tu tvoju, svoju obsesiju kad je u pitanju neka veza. Isto radi u svim vezama, to me malo iritira kod Maja, nadam se, eto Majo, u sljedećoj sezoni da ćeš to ispraviti, samo ti to treba, inače ti si jako, postala si jedna od, eto, najjačih tih reality zvezda, tako da ovim putem čestitam, Takiju. Ljudi traže da prokomentarišeš Anđelino gostovanje i ponašanje njenih roditelja. A ne bi ja da se mešam u te stvari, Tina. Zaista, svaki roditelj ima svoj... Naravno, ne mogu ja da imenja mišljenje. Ne bi ni ja volio da imam čerku da, ili da mi Stefan, ne daj Bože, postane, ne dode tramputicom, da jednostavno morat će da ga požarim, da se dečko oženi. Dosta je toga, toliko devojaka... Ali čekaj, naravno, kad bi došlo, znači da ti dete... Ne znam, Tina, nisam bio cijel, pa ne mogu, ne daj Bož da budem u toj situaciji, zaista ne mogu da se stavljam u taj njihovu situaciju, tako da, eto, želim da to sve dođe do svoje mesto i da se ljudi, eto, jedino što mislim da Anđela u vezi nekih stvari što se tiče njih nije lagala i da je pričala neki način istinu. E sad, to se sve zaboravlja, roditelji su tu, svoje se meso ne jede, tako da sve će proći. Sad je trenutno zaljubljena u Bojanju, to će biti ljubav, naravno, kratkog daha, ja mislim, ali eto, pozdrav i za Anđelu i za Bojanu koju sam, eto, na neki način i gotivim i volao sam i ona na neki način da pobedi, jer devojka ima veća muda od svih ostalih tamo zadrugara. Zajedno. Ja bih negde prokomentarisala da najbitnije da nam deca budu živa i zdrava i kopstvo opredeljenja nije bitno, znači... Šta kaže Anđeo što je video ove snimke, klipove sa Anitom, pa ja ne znam da li ih je zaista video. Opet kažem, vidi se, klip je tu, pa nek Anđelo sam odluči šta će, kako će, tako da... I od te ljubavi neće biti ništa, bit će da bude narod pita i bit će doviđenja, mala moja. Jednostavno, bilo je sve u svrhu realitija, u svrhu tih mesta. Naravno, Anđelo je dobio instrukcije od lepog Miće, što opet sam rekao da je Mića u svom poslu najbolji, tako da... Koliko puta su se oni posvađali što ostali elitari nisu videli, a mi kao gledalci smo mogli da vidimo na streamovima, gde su oni baš onako jedan drugom izgovorili teške reči, čak je bilo neko odgurivanje i svašta nešto, tako da vidi se da je Anđelo jednostavno hladan. Anita je opet obsesivna, ona eto, čak mislim da ni ona ne zadovolji, jer svaka je veza bila takva, sa kim god da je ušla u vezu i prošli put, možda sa Zolom nije, ali eto, možda to Zola nije lepo odradio na svoj način. A prokomentariši, evo ljudi ovde pišu, sada čitam, pišu da prokomentarišiš Anđelo juče što je došao i donao niti cveće. Pa opet sve blef, sve samo blef, da kao što... Samo da pročitam do kraja, okay. Da ljudi ovde pišu da je to negdje Mićina ideja, da li ti misliš tako ili nije? Pa ne mogu da kažem da je Mićina ideja, od nekog jeste sigurno, Željka hvala, od nekog jeste sigurno, pa možda čak je to i Anđelo je hteo da pokaže neku svoju ljubav, onda je hteo, ne bi rekao idem da spavam, pa se posle predomislio, donao to cveće, neke puzavice, ne znam gde je ono našao, da li je ono ubrao usput negde na ogradi neko ili šta znam već, ali opet lep gest od njega i opet zabrazivanje ljudima
očiju i tako dalje, tako bliže. Nema od te ljubavi ništa, naravno njegova majka ne bi dozvolila nikad to. On je slepo slušao majku i ujaka kako sam čuo, ljude ne poznajem pa ne bi od njima da pričam. Ali zaista od te ljubavi nema ni lj. Biće toliko koliko će eto biti možda narod pita i taj narod pita, videli ste juče, opet se javljaju neke bakice, neke folirankinje, neke, ne znam, kao da neke žene koje nisu valjda imale ljubav u životu, pa eto, sažaljevaju tako sebe na, na taj neki način. Retko ko se pojavio, zaista bilo i par ajde, nekih ljudi koji su bili za neke druge ljude, ali sve vreme ćete gledati taj lažni narod pita, inače da puste se zaista to, a trebali bi, što bi ja zamolio produkciju, jer verujem, eto i dalje, verujem da produkcija možda se promeni i da napokon eto, pogleda malo i narod i da pusti narodu tu neku maštu na volju, da se mi radujemo. Jer igrom slučaja, ako bude tako i osmici, nadam se da, iskreno mislim da ljudi sve manje i manje će pratiti taj program i neće ga niko gledati, pogotovo sad eto ide neki, na nekom drugom programu, neka druga emisija, tako da nemojte da dozvolite da se svi prebace na tu drugu emisiju. Da ne pominjem kako se već zove taj reality koji sledi uporedno sa vašim. Kao Žana ili još nije vidjela dete, šeta po Beogradu. Pa dobro, oni šetaju, sad čekaju žurku večeras. Pa čekaju žurku, vjerojatno mora da svako to ispoštuje, pa će kasnije vjerojatno da idu u kući, mada eto mogle sestra Sita i da ne dovede malu pa da bude tu par dana u Beogradu, ne bi ništa škodilo, tako da. Da prokomentariš Jelenu Marinković? Jelena Marinković, pa i mislim da si ona, nije se toliko, možda fizički se svi dovuraš. Naravno, fizički da, ništa više od toga, ona je mogla da kao reality igrač bivši i koliko je provela vremena pored Marinkovića, nije ona ni malo glupa, da kažem, namazana je, možda je htjela neku, eto, pošto su čuli već unutra da su prekardašili, da će izaći sa nulom, ko veli daj da ja napravim neku priču, da ja obezbedim sebi mesto u osmici, pa šta ću, idemo dalje. Tako da, više to neki razlog bio da bi ona, eto, napravila tu neku priču u posljednji čas, ali eto, koliko vidimo, nisu se ni poljubili, bilo je tu eto foliranje, ona je namjerno pričala slađi, pričala je malo i kako se zove Smederova mala? Bože, Stefani. Stefani, na par mjesta ona puštala tu bubu da je ona već zaljubljena u njega, nadajući se da će neko od tih ljudi, pogotovo slađa, koja nema dlake na jeziku, da će to da iznese u jednom trenutku. Međutim, ona nije dobila taj to što je želela, jednostavno, i onda je išla glavom kroz zid i uradila sve to što je uradila, da bi, jel, reality se završava, a ona nije postigla to što je htjela preko nekih, pa eto, morala je sama da uradi to. Tako da je to bio jedan veliki rizik od Jelene. Šta će biti, ja zaista mislim da su oni rođeni jedan za drugog i ne bi volio da se rastave, eto, nije napravila neku veliku glupost. Jeste napravila pred, eto, zato što su tu milioni gledali, ali eto, Ivan Marinković i ona mogu da pokažu da je to zaista, ako zaista bila tolika ljubav, i da prevaziđu te neke stvari i da nam dokažu da ljubav postoji i da budu zajedno. Jer godine su Ivane, teško je naći sad i ženu za sebe, a i ti, Jelena, nemoj da misliš da ćeš da usrećiš nekog na drugi način, sem što bi neko spavao sa tobom, zadovoljio se i dao ti šutku posle par dana. A da li misliš da je gore od toga što uradila u zatvoru, da je gore od toga njeno ponašanje nakon toga? Pa ja mislim da jeste. Jeste, ali spremala se ona dugo za to i jednostavno, ne znam, očekivala je više od toga da će tu napraviti se neki bum, međutim, kao što znamo svi, i taj Uroš dečko je ušao u tu priču samo eto da bi
Da bi se dečko jednostavno, ne znam, neću da pominjem ništa, ali nije ušao emocijama, već nekako drugim delom tela, što svi možda pretpostavite kojim, jer mnogi muškarci ne razmišljaju mozgom, razmišljaju više tim donjim delom. Kaže, zašto osnovno je tako priča, ljudi nađu srodne duše i pod stare dane? Pa nađu, naravno, ali teško je naći, verujte mi. Teško je naći srodnu dušu u tim nekim srednjim godinama, tako da... Ili već kad ste sa nekim dugo, toliko bacate sve niz vodu i ovaj... Kako bi rekao, kao da ste pročerdali vreme, kao da... I onda idete sve iznova, iz početka... Ne znam, zaista... Ja tako bar mislim, ali sad... Evo, ljudi ovdje pitaju kako komentarišeš Krčavendino, čini mi se, 10. mesto, i kako komentarišeš... Da li misliš da se Krčavenda nadala da će biti među prva tri? I da li Pa opet moram Tina da kažem, ja Krčavendu u početku nisam volao, kada je ušla ono Ani po Aci Buliću, kad se istresla sve o njima. Ja sam mislio da jednostavno tolke godine provesti pored neke drugarice i pored eto druga Aci Bulića, znamo dobro ko je Aca Bulić, da jednostavno ne sme da napravi takvu grešku. E, posle Krčavenda jednostavno mi nekako sve više i više mi se dopada, pa u par navrata sam imao uspone i padove kad je Krčavenda u pitanju, dok eto na kraju nisam video kako je Đedović odveo tamo u onu prostoriju gde oni puše, gde je rekao da promeni mišljenje o Aniti, a dokle je bila drvlje i kamenje po njoj i po Aneli i po svemu. Međutim, kad je Đedović objasnio sistem funkcionisanja rada realitija, ona je jednostavno, ko veli daj da ja uzem lovicu i treba da uđem i osmicu, tako da se brzo se prepodobila i eto, jednostavno zavolela Anitu i Aneli, što je velika laž. Tako da, eto. Tu me malo iznervirala Krčavenda, inače Krčavenda je dobar lik. Mislim, dobar lik za reality, a ovaj, sad, da li je dobra ovako, to zaista ne znam. Jer da bi znali kakav je neko, morate da se družite i da provedete neko vreme pored njega. Dobro. Vidimo, evo dosta ljudi pišu ovde, kako komentarišeš to da Đedović danas po portalima pljuje Matoru? Mi to stvarno ne znamo, nismo pročitali, ja sam videla neke tekstove, ali nisam... Pa ja kažem, Đedović je isto umislio malo, prešao limit, poleteo je mnogo, Đedović je trebao jednostavno da se igra sa njima tamo, ipak je Matora njega zvala za kuma, nije to mala stvar, znači da su pre toga bili u dobrim odnosima, ali koliko vidimo, Đedović jednostavno nema taj kodeks prijateljstva, započeti nož prvom prilikom u leđa ako mu to bude trebalo ili odgovaralo, tako da ne čudi me ništa što protiv Mature to priča, ali uzalud je zato što narod sve vidi, narod sve zna i narod ne oprašta. Izvolite, Tina. Evo, samo malo. Evo, molim te, pošto neki su se ljudi uključili kasnije, opet, ako možeš da prokomentarišiš prva tri mesta, eto, stvarno ljudi pišu pa da isti... Prva tri mesta, rekao sam, kao što sam već rekao, kažem opet, eto, pobedili su, čestitam, eto, od srca, ne mogu da kažem, imali su više sreće, imali su sreće zato što su, eto, prirasli na neki način produkciji, iz kog razloga, ne znam, produkcija to sama nekako odlučuje, pa je opet na neki način i to sreća. Inače, da je Glas naroda bio u pitanju, ne bi bili čak ni poslednja tri mesta na tabeli. Što se mene tiče i što vidim po narodu, koliko je narod ovaj, eto, kivan na sve što se dešava. Tako da, forsiraju se neki ljudi koji ne bi trebali jednostavno. Ja kažem, kogod misli da treba da pobede takvi ljudi, da osvoje prvo i drugo mesto, eto, nek onda povedu njih kući, nek im bude sutra čerka takva, sestra ili eto neko, ne daj Bože. Izvolite, ne. Da li misliš da su se stvarno, na primer, da su one negde promenile? Pa da ima poboljšanja u njihovom podatelju. Ko se promenio? Evo Anita, da li se promenio? Ma da li si ti normalna? Pa da li si ti normalna, Tina? Pa da li si ti normalna? Pa ja sam od svoje
16. godine ovakav. Dobro, ne ovakav, bio sam lepši. Ali sam bio lud i bio sam takav i da nisam lud, jednostavno imao sam svoj stav, imao sam... Radio sam neke budalaštine u životu, evo, i majka Nitina me nešto prozivala kod neke tu osobe dobrog profila. Rekla je kako se ja, kako ona ima sve o meni, da sam se ja drogirao i sve ostalo. Pa to sam ja rekao pre 100 godina, da sam se drogirao, ja to ne krijem. Bio sam narkoman 10 godina, sam sam se izvukao iz tog pakla i tako da sam jedan u milion koji je to uradio, tako da mogu samo da se hvalim time. Ali eto, prošao sam i tu školu koju ne bi želeo nikom da u životu da mu se desi. A pitanje je bilo, Tina, samo se sad vam posjeti. Da li misliš da se Anita... Pa ne može da se promeni niko. Jednostavno, evo ljudi, pa i vi se ne menjate. Menjate se fizički, ali negde u glavi ste uvek negde tamo kao mlađe osobe i ovaj... Imate taj neko razmišljanje i mozak, eto, nekog... Ja, recimo, kao da sam ostao u 20. godinama. S tim što sam jako iskusniji i znam gde mogu da prećutim, da se isfoliram, da ne budem to ja, da... Sve se radi posle da dovezuje se jedno na drugo, tako da... Inače, ja sam isti uvek, ne menjam se i... Naravno, znam gde ću kako da se ponašam, u kom društvu i sve ostalo. Dobro, evo da ne bude da čitamo... Tako da se Anita nije promenila za 6 meseci. Evo je Mina, moja ovaj... Čerka, gde si, ljubite babo, Ermina je čudo. Evo, ovaj... Zašto toliko hejtamo Anitu? Pa ne hejtujem ja Anitu, ja samo pričam onako kako mislim. Samo da se nadovežem, evo još jedno pitanje, ljudi su napisali da ne bude da čitamo komentare koji nam odgovaraju. Kaže, Anita se definitivno ja sve, želi... Bila je heroin u pitanju i uzimao sam heroin i... I eto, opet sam prekinula. Bora me zato što me ljudi pitaju, molim te Tina, moraš da naučiš da me pratiš. Znači, heroin i kokain sam koristio. Pa će to poslati seku pa da ti... Pa boli me, pa šta me boli kurac? Pa ja sam to rekao već 100 puta. Ne krijem od nikoga. Ali, brate, eto, 25 godina posle toga... Pobedio sam samog đavola. Još samo sebe da... Ajmo ljudi, bravo, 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 daj Tina, šta si me pitala? Anita se definitivno želi menjati, mislim, osnovno je da si devojku unapred osudio. Pa dobro, daj Bože, ja bih eto volao da vidim tu njenu promenu, ali vidite po njene faci da ona ne voli baš, ne voli, jednostavno ima puno mržnje, gneva, sad zbog čega se to od malena je ona negdje to pokupila, tako da... Jednostavno nije, i kad se smeje, lažno se smeje, evo i slikala se s majkom, novinari slikaju, oni se kao nešto cinično onako smeju, nisu srećni ni jedna ni druga, ne znam. Ja bi iskreno volao nek se promeni devojka, tako da ne bi me čudilo da ni ona nije blokirala kao mi ona Stefana, koji se ne meša u reality, kao što znate, dečko ni ne zna da postoji reality posle njega, tako da ali dobro, znam kad je Anita ulazila u prvu sezonu njenu, da je rekla da bi volila da bude sa tim istim Stefanom. To imate u portalima, možete naći, pa eto, pogledajte. Osma nikad ne laže. Šta mi se dešava ovo, Tina, na ovome? Hoće nešto mi se ugasi? Šta? Čitam ovo te što ne zagine. Evo ti vidi, šta sam tu biš? Ništa. A? Ništa znači. Nešto mi se svetlo smanjilo. Zato što se to pojavilo, ali... I ovo mi se ugasilo, bre. Je moguće? I ovo svetlo mi se ugasilo. E, dobro. Kako komentarišeš ponašanje Mionjenih roditelja prema Mioni i Mione prema roditeljima? Pa dobro, Mioni i roditelji i naravno baka, super baka, odlučili su da je odmah odšao od dvoje. Imaju ljudi prava, razumeš, opet kažem, ne mešam se, jeste jedino što... Jedino što su godine velike razlika između Mione i Ša, ali očito da oni ne poznaju svoju unuku ili čerku, ne poznaju zbog razloga zato što Miona jednostavno koristi Ša za neke svoje dalje ciljeve, to će se pokazati u narednih par meseci, to je sigurno, tako da... Vratit će se rode, što bi se reklo, vratit će se Miona kući, ne brinite roditelji, i super baka, idemo bako. Evo kaže jedan komentar, moram da počitam, kaže
ovaj, kakav si ti kreten. Veliki, ne da sam tenkre, nego sam ono, bilden. E, kako ste ga provalili? Nikolija, 5.05, idemo jako, Nikolija. E, daj mi jednu, da zapalim jednu pljugu, molim te. Misliš, a? Pa daj, da te usta mi se osušila, niti imam kafu, niti sok, niti pečenje neko da pojedem nešto. Jebo, to sam se obojio. Evo ti sok. Evo, daj mi supruga sok. Da nisi sipala neki otrov unutra. Tamo, pasla. Da me se rešiš. Da nisi, ti si dobro s Đedovićem, da ne bude... Đedović mene nije otpratio, nije kao Milan Milošević. Ma, otpratit će tebi Đedović polako. Ne, molim te, nemoj tako. Mene nije još Đedović otpratio, ja sam stvarno bila dobra s njim. Dobro, nemoj da se šliktaš, ajde uzmi ovo i nosi od ovo. Da ne bude, da ne budu packe. Šta treba Đedović, tebe, otpratio me Đedović. Nisam društvo izgleda za njega. I Tijana, 1, 2, 3, hvala Tico. E sad kaži, prokomentariš. Ubaci evo. Erminu, gde ta Ermina, ne sme ona da se pojavi, ne smeš Ermina, uđi ako si tu. Da te čujem, da čujem malo ga... E, a si provalio da svako od misli ljudi pišu ubaci Erminu. Pa Ermina ti je, brate... E, a vidiš, evo ljudi pišu kako je Stanislav otišao u Zagreb da vidi ćerku. Kako je čovjek stigao da ode? Pa dobro, s obzirom da ja otprilike 99% znam da još nikom nisu ubačene pare, pošto neki da eto dolaze i da ovaj, traže na... Neki koji me poznaju dođu pa traže malo na let i tako, na zajam, na jamza, što bi se reklo. Po tome vidim da nisu još dobili, nije legla lova, tako da kome će leći, to ćemo vidjeti. Tako da opustite se ljudi. Zato ljudi ne mogu da se mrdnu iz Beograda. Jednostavno čekaju tu lovu, ko ozeblo sunce. A kako komentariš, da li misliš da će Maja... A kaže, Stanislav pobjeg od Maje, do. Stanislav je, bilo je ubacivanje u prvo i potpisivanje ka Zagrebu. Da li misliš da će oni biti zajedno, Stanislav i Maja? U lajvu ismijavanje cara, zašto je to radio Stanislav, nije mi jasno uopšte. Car je uvek imao lepe reči za tog dečka, tako da ne vidim zbog čega je to radio. Evo kaže Ermina da je ubaciš, verovatno ti je poslao zahtev, ali ti to hoćeš ne vidiš. Da te Ermina, hoćeš da ti ubacim? Nemoj da si bezobrazan, primarno. Ajde, uđi slobodno, vidi da li dišem. Evo ti. I to je ta legenda, to je ta Ermina. Pašović. E, samo moramo krenuti, onaj, čakaj, moramo gasiti kameru. To? Pa, zato što vodim Banovačete. E, ali dobro ti, imaš neku novu frizuru, neka afro, a? Ne, normala. To je standardno, ne menjam ja ništa. A što ti da mi upatiš, neće moći, ne može. Što ti pa ti se reklo, ne mere. Ne mere. Što bi Stanislav rekao, budemo vidjeli. Vidjeli, da. Evo sad sam čuo da Stanislav nešto pljuje ovoga... To ne mora da znači. Ne mora da znači, ne bi da napravim među njima sad neku svađu, ali zaista, kad god se car pojavio u moju emisiju, imao je sve reči hvale za Stanislava, nikad nije ništa loše rekao za njega. No, meni je Stavko isto dobar. Ko? Pa Stavko, Stanislav. Evo ljudi pišu nije ismevao cara. Nije, kaže, evo, laže, onda ljudi, izvinite i care i Stanislave. Eto, ne bi da dođe do... Šta se dešava? Šta ima do... Evo, dešava se to da ljudi, eto, poludeli ljudi, počelo da jednostavno prikipelo svima. Kažu da je ova pobjeda i prvo i drugo mesto, pa čak i treće, bila neka isfurana laž. Da li je to istina? Šta ti misliš? Ti si ovako kao jedan ozbiljan reality komentator i igrač nekada, a možda i budući... Ništa, evo toga nisam, ja sam Ermina Pašović, jedna normalna žena iz Austrije, hvala Bogu, to će tako i ostati. A, slažem se isto sa ljudima što kažu meni to... Ne, ti su žena iz Bosne, inače sa trenutnim boravkom u Austriji. Nije sa trenutnim, Boga mi 33 godine boravim u Austriji. Ok, ti zna se poreklo, ti si Bosanka, brate, nemoj da se... Hvala Bogu, 100% Bosanka. Bravo, Ermi. Ne, što se tiče toga, da ti iskreno kažem, ja, meni je pakao, znači, zamisli Jelkica treće mjesto, a Nitica
prvo mjesto. Mislim, ja sam znala da će Anita pobijeti, to sam rekao još u novembru kad su svi krenuli na nju, to mi je jasno bilo, ali bez veze mi je sve. Ja sam smatrala da Bojana treba da isprati definitivno i Anitu i Anđela, to je ono bila moja želja, meni je Bojana bila favorit, i Ivan isto, da bude tamo među prvim top 3. To bi bila neka realna priča, leti. Slažem se sa tobom, Ermina. Tako da li je se javila matera, pitanje, da možda ide. Jesi čula sad ovo? Ni sa kim se nisam čula, ni sa kim, na noć izlaska. S materom sam kratko juče samo izmijenila 2-3 poruke, gdje sam rekla dokaze ću ti dostaviti po želji. Sastavi ih sve za jedan slov, ko bude imao muda da dođe, ja sam prva tu, meni nije problem, istine se nikad ne bojim. I tako, ali koliko sam mogla da skontam po njenoj priči da je ona dosta saznala i otkrila i da joj je sve nešto jasno, opet kažem, nisam nešto puno polemisala, nisam imala vremena jer sam u nekom svom ludilu i haosu, ali eto, to je to. Ni sa kim se nisam čula, nikome ne zanima, niti ono persar sam skroz od sviju, iskreno. Znam, Ermina, cele godine smo se vodili smo borbe i ratove, eto, u vezi te lične. Ne bi trebala sada da eto da posustaješ, sad je kraj, sad treba da se taj finiš odradi do kraja. Ne, ja ne podsustajem nikako, nego mi je bilo jako zanimljivo ono dok je bi trajao reality, jebaćemo materom, ono samo da izađem sad, znači se ovo sada vidi ti kurca, sada ono niko nikog ne kontaktira, razumiješ? Ja nemam potrebu nikoga da kontaktiram, ja sam čista, ja znam. Kontaktirajte mene, vi znate da ja to imam. Pošto ste vi svi htjeli da saznate istinu, svi ćete jebavati neke majke napolje što me niste kontaktirali, ne razumijem. Naravno, oni koji su grešni, oni su odmah letili i da zovu i da pišu, pošto smo mogli da vidimo na nekim izjavama i tako to aludiram, znači tačnije na Rešićku. Znači, čudi me, mislim, nije imala muda, sigurno bi čekala ispred Šimenovca samo da dočeka Marka, da mu se skroz uvali u ulju, da bi ono, joj, izvini, druže, izvini, nisam htjela ovo, ono, razumiješ, ono, ne kapiram, ali eto, o tom. Sad imaju, svako ima ono nešto kao preče, uživam u porodici, idem da vidim bebe, ama nemoj, tamo ste polemisali kad izađete kako ćete raznijeti tužbe pičke materne. Pa gdje su ta muda sada, hajde, hajmo zaslu, svi skupa. Ermina, moraš priznati i kad odeš na more, promjena klime je u pitanju, pa se neko drugačije čovjek osjeća, tako da hajde da im uzmemo... Ne može. Pazi, ne može, to se ne toleriše jer se radi o njihovim životima, od njima lično, rekla, kazala, oni su ovo, nisu ono, ko je tu, šta, a cijela družbina se uvijek spaljivala na jednu osobu, izvini, molim te, ono, to nije nešto preko komšije, to se radi lično o tim ljudima. Razumem ja tebe, Ermina, ali sad su oni svi puni informacija, stižu sa svih strana, oni ne znaju gdje udaraju, brate. Ajde da im uzmemo to u obzir, pa da sačekamo, eto, 2-3 dana. Nema obzira tu, nema. Jesu li imali obzira kad su provlačili nedužne ljude koji nisu krivi ni dužni, pa ni, znači iz usta ih nisu tamo vadu. Konkretno evo mene. Pa gdje je tu bio obzir za mene? Pa imam ja porodicu, imam majku, imam lupam, momka, svekru, nebitno, ne znam ti ništa. Pa šta oni misli, na primjer, kad se tako provlače moje ime, prosto najgore što nije. Što nije istina, znači nije nikom obzir. Zašto bi ja imala obzira? Ajmo sad. Idemo, tjeramo do kraja. A niko u stvari ne shvata koliko mi ratove vodimo sa hejterima, to jest i mi smo njihovi hejteri kad pogledaš i sve ostalo, koliko razumeš? Ja, meni ne zanima niko drugi, ja sama sebe zanimam. Ja, znači, ne volim nepravdu. Ja ako sam nešto ustrala, ako sam kriva sam, brate, ja bi se nazvala, rekla, izvini, u razeru, jebi ga, desilo se, omaklo mi se, ne znam ni ja šta. Ne bi možda javno, ali privatno. Razumiješ, to je neljudski. Ako se nazivaš čovjekom, sve shvatam tebe, svaka ti čast i eto, tvoje mišljenje je naravno to, ali ću, kad budeš došao u Beograd, da te preporučim u ovom kaznenom prvom zatvoru u ICC, da radiš kao komandirica, pošto joj nemaš baju obzira ni pred kim je. Ti si rođena za neku komandiricu, e. Pa nisam ja ništa. Ja sam logora. Jevo. Ne, nervira me to, razumiješ, nervira me to. Ja sam vodila tuče bitke, ni kriva, ni dužna, a pokušavano je da se sali sve na mene, neće moći druži, neće i teračmo do krajca, ja sam zaratila sa svima, a i neću ratove voditi. Ermina, s tebe sam, brate, čuješ, ja sam uz tebe, znaš, kao i uvek, kad bude to, bit ću uz tebe svim srcem i telom i dušom, tako da,
Ali najviše, eto, podržavam te što smo mišljenici na neki način i eto, tu sam da znaš uvijek. Ali pusti, nek se malo smiri situacija, sve će doći na svoje. Znaš ono, jutro je pametnije od večeri, jer mi nam... Ne radi se o tome, to, kako se zove, pusti da se smiri, to samo rade ljudi koji bježe od istine. Nema, ako si znači čist, ako si iskren u toj situaciji, daj da se to raščisti i se mirni. Makar se ono staviš kvaku, rešio se jedan problem, pa idemo na sljedeći. Meni je napojmljivo da ljudi neće da rešavaju, a radi se o njima, o njihovim životima. Evo, Ermina, ljudi su čuli, pa možda i ti neki kojih sada trenutno prozivaš na Mejdan, što bi se reklo, čuće vjerovatno... Pa svi su oni ovdje kod tebe, izvina osmane, svi su oni tu kod tebe slažni profila, ne brini se ti. Isi, sigurno. Evo, kaže da nije bilo vaš, ništa se ne bi saznao. Tu će biti, vjerovatno, tu će i Matora, i Đedović, i Sandra Rešić, i svi će oni da čuju. Pa eto, bit će tu borba, ali istina će izaći na videlo, tako da ćeš ti u svakom slučaju pobediti. Pa istina je izašla, ja istinu imam, istina je izašla, kažem ti. Samo ko je hoće da prihvati, okej, okay, ko neće da prihvati, šta ću mu ja? Pa se družite samo sa svim lažnim ljudima, crtajte, svi će se, znaš šta je pojenta, što će se svi na kraju slizati i svako će svakom dupe lizati. Samo će osmo biti na blokovima. Samo ću ja biti na blokovima, brati, ali ja sam navikao, brati. I ja sam, ne briniti, i ja sam, evo potresla sam se. Ja sam pušta, nisam Marija Kulić, potrišem se sva. Zaboli me dupe. Bolje je da oni meni blokiraju nego da ja osim da rašišam po Instagramu. Ko želi srećan put, samo produžite. Vidi, ja i ti ako se ugasimo u spoljnja svetu, Juli Pandora i Đevolice i tako neki skupljači perija i tako neke grupe, reality neće biti bitan nikome više, tako da... Oni mora da budu svjesni produkcija da i mi vedrimo, mračimo i oblačimo, tako da i loša reklama je za njih dobra reklama, ali ako se mi budemo ugasili, neće ništa biti tu od osmice, eto ni Mića. I Mića se povlači lagano, tako da čovjek ide u penziju. Pa Mića se povlači, svake godine ja opet ulazim, potali se te priče. Mislim da ne bi trebao. Po svemu sudeći, brate, eto, i žena mu ima toliko godina, prolazi je vreme, 11 godina, brate, znaš, ono, nije to lepo ostavljati ženu svaka čast. Ženi to ja, dobar brak. Ženi to, žena u braku, poštena, uživa, uzme lovu, a ne trpi muža. Njoj je život završen. Ma dobro, ne, ali opet treba ljudi da se uzmu za ruku, da, eto, kupili su to imanje, imaju bazen, imaju sve ostalo, da malo putuju ljudi, da uživaju u životu i... Mislim, Osmane, ti bi tako, ja bi tako. Mića voli to što radi, Mića svaki put ide u penziju, ne ide, neće ga ni ovaj put otići. Tako da ne bih da vodim njegovu brigu šta će on sa bazenom, sa imanjem. Stvarno me ne zanima, ne kradi što hoće, ovo mi nije interesna sfera, nikako, bukvalno nikako. Nek su živi i zdravi, nek im je put što dalje od moje kuće. Pa s obzirom da živi u Srbiji, ti tamo u Beču, vrati, jesu malo dalje. Kako komentariš? Nisu ti prve komšije, a? Šaj mi ono, kako komentariš? Evo, šaj mi ono, ti postavim par pitanja da završavamo emisiju, da te ne davi mnogo, vidim da si u ozbiljnoj gužvi tamo voziš. Ili ima gužve tamo kod tebe? Sad nema, nadam se da neće biti. A kaži mi, kako vreme? Kako šta? Vreme? Pa, od nas je bilo zadnjih 2-3 dana malo kiše i tako to. Znači, to dolazi ovde, nadam se, da se malo okladave ulice Beograda grada. Asfalt. Eto, da mi prokomentarišeš a mi onu. Pa, nemam što komentarisati. Mišljenje se moje promijenilo nije, znači, smatram da će ga dobro izjebati, da će ova tura biti gora nego Tara i ostale. Ne podržavam njihovu vezu nikojem smislu. Odvrati su mi roditelji. Smatram da mi oni... Mama, baka, da imaju ozbiljne falinke u glavi, ono ponašanje, tamo je mi, meni je bilo to katastrofalno. Ja sam imala veće očekivanje, gledajući u pomijanu, ko to neka gospoda. A ne, ono, reality, mama, tata, baka, ajde, vodimo pred Darkom, uživo u emisiju bitke, da ovo, da ono, znači, katastrofa su mi skroz. A moram da kažem, da istaknem jednu stvar, da mi se svidjelo kako je Miona stala šao u zaštitu kad su njeni napali pomrane oko njega. Ono, baš sam bila ono prosto u šoku, nisam, pošto znamo, mi ona se nikad nije izjašnjavala, uvijek je ono nja, tamo, vama, ništa ne kaže. Ono, kad je izašla, ono, bukvalno zauzela je stav i nije dala na ša,
to mi se stvarno svidjelo, iako joj ne vjerujem ništa, ali makar je ono zaslužio da makar jednom stane uz njega, koliko se jadan borio. Mislim, Ša je dobar čovjek, ali je on debil u ljubavnim odnosima, meni to ne može nikako dođe u glavu, u ono ponašanje da nekoga na silu tjeraš da bude s tobom, meni je to katastrofalno. Ali je Ša bolji čovjek od 90% onog šljama što je bilo tamo. Evo, sad su mi ljudi rekli, nisam i znao da je mi ona nekim slučajem blokirala Stefana, ne znam koji je razlog. Kao što znaš, Stefan se ne meša mnogo u reality, niti ga to zanima ako nije u njemu. Tako da nikad nije ni ništa... Zašto je blokirao Stefana? Hajde malo upali sada i ti mozak. Ja sam sad drugi put upalio mozak i mislim da je to Ša naredio, pošto ona neki... Normalno, ona je bila zaljubljena, sad je sad to sve ispratio i sad idemo blok listu, svako ko se vidio. Ali ja ne mogu da verujem, onda je bolest prešla sve limite, ta njegova bolest je onda zaista... Ne znam, onda ću morati da tražim jaknu koju mu je... Mislio sam da ostavim tu jaknu njemu, koju mu je dao Luka Majčica, to je prodao, ali vidim da ću morati da je nazad vratim. Ako je baš toliko zaluđen da Stefana blokira zbog tih stvari, onda... Pa normalno, pa tako je i Tara morala svakog da blokira. Meni mislim, to ništa nije novo. Da li je blokirala i Vladimira Tomovića? Pa sigurno jeste, i Filipa Čukića, i ko je ono još bio. Evo kažu i Edu Fetića. Edu je blokirala, a ovo Ša je, znači, krenuo je niskim startom jebati. Pa ja mu želim nešto da bude u vezi do kraja svog života, ali to je, brate, mala Ša. Ovi što me pitaju kako sam podržala Anali na zadnji dan na finalu, pa ja sam podržavala Ivana i Bojanu cijelo vreme kad su oni ispali, pa da, kad moraš da biraš Anđelo, Anita ili Aneli, pa manje mi je zlo Aneli od njih oba dvoje. Naravno, onda sam pozvala, ako ima neko ko želi, znači od njih troje mi je opet ona kakva god da je, opet je bolji čovjek od ono dvoje. Toliko. Slažem se sa tobom u potpunosti. Kaže, da li je blokirala Ermina Mimu iz Pukovca? Mimu iz Pukovca, što? Ne Ermina, nego Miona, Bože, šta je? A, Miona? Da. Jao, da, zamisli Mimu. Pa eto, da podsjetimo Ša, ako možda nije, možda mu je to prošlo, da si i ta Mina, kako zvala? Mima, Pukovac, da si ona ložila na ovu Mionu. Pa Boga mi, Miona je bila dobra s njom, nije samo Mima. Ne možemo sve na Mimu da svalimo. Mima je, ono, niko neće, bez razloga ako kuja ne mahne repom, da se razumijemo. Ja moram da se izvinem nekim ljudima ovako sad... Ako bude u sutra gledali ili nekada, ova mala iz Smedereva, kako se zove ti? Početi me. Stefani, eto, nju sam nagrdio devojku bespotrebno, mislio sam da folira, da je dobila eto neke instrukcije od lepog Mića i Đedovića, zajebao sam se, mislio sam da i Đedović, eto i njemu sam ovim putem izvinjavam, jako me blokirao, ali eto ja sam čovjek i uvijek realno nekako razmišljam. Mislio sam da je to sve njihova neka igra i eto, da razvedu tu taj par Mariković, ali eto, pogrešio sam, mala je govorila istinu, tako da ovaj put se izvinjam to, devojci. Ma hajde, bit će prilike. Nek se ti izvinu mojoj novoj snajki. Živa nam bila. Ništa, Edith. To bi bilo to, da ne pravimo sad, eto, da ti ne pravim ni gužu, uvek si dobrodošla kod mene i hvala ti što se uvek pojaviš, jer pazi, ljudi te baš ono žele uvek pišu Ermina, verovatno daš, on će taj glas i ti si na neki način glas naroda i podržavaju te i verovatno isto mišli. Hvala. Tako da, a ti onako umeš da dodaš gas maksimalno, tako da nemaš dlaki na jeziku i na tome svaka ti čast. Ja mislim da biste ti, Ermina, i bili pun pogodak za neku emisiju. Pa de, kako kad ona u jedino jadna Tina se ocenim, uzem kofer i jedin u beč. Pa jedin. A šta ćeš onda ti? Evo, pišu, volim Ermina, uvek priča istina. Baš te voli, narod, Ermina. E, hvala ljudi, znači mi svaki jedan pozitivni komentar meni znači i svaki komentar pročitam. Iako se ne mogu uvijek da se osvrnem, pogotovo svaka godina, od putu sam. Ali, hvala vam mnogo. I ono, šta da vam kažem, budite mi dobro.
Osmane, ljubim te, vidimo sutra. Ljubim ja tebe i eto, želim ti da te vidim u Osmici sledeći put, bit ću tvoj ovaj, i fan i moderator i sve ostalo. Čućemo se. Imamo čao. Da pričamo svašta, čao. Pozdravi kući sve, ljubi sina, čao, prijatno, Ermina. I to bi bilo to, eto, pričali smo s Erminom, ona je dala neke njene sugestije. Evo pišu, obožavam Erminu, Erminu. Eto, obožavate Erminu, mene ne jebete 2%, mrzete pola vas, ali nema veze. Mene ko jebe kao? Nije, vale tebe. Ali nema veze, hvala vam puno što se odazivate uvek u velikom broju na ovaj radio. Ovo je radio istina, ovde nema laže, nema prevare. Ja mislim da sam jedini voditelj koji se ne folira, za razliku od ovih koji moraju da rade po instrukcijama, tako da... Ako vas nervira Osmanova emisija, evo ja ću vam dati nešto ako vas nervira. Evo ja ću pokazati, a ti priča. Ako vas nervira Osmanova emisija, ovaj, ako nakon emisije... Ako kojim slučajem prikaki dok gledate ovo i slušate emisiju, evo imate ovaj beli ugalj, on sprečava dijareju i sve ostalo, ako imate mučnine, šta još Tina ima još? Ima tu dosta još. To je to. Tako da, znači, koristite beli ugalj. Nakon mamurluka. Nakon mamurluka, da, ako ste pijeni. I evo da im najavimo ljudima, znači da budete ovdje. Idemo jako ljudi, ja sam uz vas, budite uz nas, gledajte ovo radio, ko nije ispratio do kraja emisiju ili se tuče na pola. Pogledajte na YouTube kanalu, tako da, bit ćemo uvek uz vas. Očekujemo, znači, sada nove goste koji su izašli iz Rite. Da, da znate, budite uz nas i molim vas, pišite na YouTube-u, kao što ste i ovde pisali, pišite na YouTube-u koga biste za gosta najviše volili da zovemo, pa ćemo pokušati da dobijemo tu osobu. Znači, to pišite u komentarima, pišite kako vam se sviđa emisija i hvala vam što ste uz nas. Eto, to je bila Kristina Karić, moja supruga, tako da, čuli ste, niste vidjeli, naravno, ali eto, pratite YouTube kanal, pratite TikTok, pratite naše Instagram profile, sve o Liti i naravno, možda dođe jedan dan da ne pričamo više o Liti, ako nas budu toliko iznervirali, pravili budalama, prebacit ćemo se na neki drugi. Ajde, da ne pričam već u napred, ali vidjet ćemo šta će se dešavati. Veliki pozdrav za sve vas. Ljubivate kao kiji.